Prvi naš izlagač, govornik, je gospodin Filip Mrdak iz Centra za digitalnu transformaciju. Filip će nam i predstaviti šta sve radi Centar za digitalnu transformaciju i prosto ono što nam je najvažnije, kako proizvodna preduzeća mogu da iskoriste ono što radi Centar za digitalnu transformaciju, da unaprede svoje poslovanje i kako to u praksi, Filipe, izgleda, ako dobro, ja poznajem stvari, već 2 godine radite, je li tako? Nije 2, 4 konkretno, ali posljednje 2 godine je taj skok bio zaista, zaista ogroman. Ljuba kao i uvek, imao sam priliku da ga slušam mnogo puta i prosto svaki put mi probudi neku novu ideju šta dalje, kako možemo da radimo. Sad zamislite sve ovo što je Ljuba pričao, pa plus na sve to lepamo i tehnologiju, koja onda tek nekako digli bi ruke od svega, ali prosto ja uvek volim da kažem da je tehnologija ta koja nama, koja treba da bude naš sluga, a ne da bude obrnuto, jer ako primenjujemo tehnologiju koju ne znamo kako da koristimo, ako nije kompatibilna sa našim poslovanjem, ako prosto ljudi nisu obučeni za to, onda i tekako mi svoje procese stavljamo, prilagođavamo tehnologiju umjesto, opet kažem, da bude obrnuto. I to je sad, kad pričamo o digitalnoj transformaciji, koristiti tehnologiju na pravi način vrlo kompleksno. Kako da znamo šta je dobra tehnologija, dakle ne ono što nam dođe prodavci i kažu nam ovo je super stvar za vašu firmu, za vaše poslovanje, prosto to tako danas ne funkcioniše. Ono što mi ne znamo u samom startu, a Ljubo je to lepo spomenuo, dakle gde su nam procesi, da li imamo definisane procese poslovanja unutar jedne kompanije, unutar svoje kompanije, da li znamo gde su ulazi i izlazi, ma sve živo vezano za kompanije, i tek onda na kraju to sve kad znamo, onda lepimo tehnologiju. E sada, mi istraživanje veliko koje smo radili pre 4 godine, kada smo počinjali celu ovu priču, smo shvatili na uzorku od 340 kompanija da čak 60% kompanija ne zna šta je uopšte digitalna transformacija. Svi, u stvari, većina misli da je to, unapredili smo neki proces iz manuelnog u digitalni, sada smo se mi digitalno transformisali, jeste delimično, ali dok se ne promeni svest kod ljudi koliko je to u stvari potrebno za opstanak firme na tržištu, ne pričamo o digitalnoj transformaciji. Dakle, svest je tu najbitnija i koliko u stvari ta digitalna transformacija može da pomogne samoj kompaniji, ne samo kroz digitalizaciju jednog projekta, već kroz shvatanje cele potrebe za ovom pričom. 45% kompanija nije znala kome da se obrati za pomoć. Čak 20% implementiralo pogrešne solucije, to je ono što sam rekao malo pre, i postali su sluga tehnologiji, i uglavnom je 80% njih imalo predrasude o cenama, dakle da je to sada zaista puno i da oni nemaju kada investiraju to, i da ako ulože novac to neće imati za neke druge stvari itd. I sada iz celog ovog konteksta mi smo pokušali da nađemo način kako da sve ove probleme predstavljene ovde da rešimo. Ja se izvinjam, pošto ne prati ovde na ekranu, pa onda ne mogu da vidim tačno. Dobro, sad je ok, neće uvek kad stisnem. Mi smo tražili neka rešenja. Dakle, prvo smo hteli da napravimo neki program kako da podignemo svest o važnosti digitalne transformacije u MSP sektoru u Srbiji, kako da primenimo tu digitalnu transformaciju u MSP sektoru, da osmislimo neke programe i naravno na kraju što sada radimo, dakle, da to naše znanje i tako dalje regionalno širimo, jer Balkan, prosto svi nekako isto razmišljamo, isti smo ljudi, isti način poslovanja, iste probleme imamo, i onda zašto mi ne bi naše iskustvo koje imamo sada primenili i u regionu. E sada, što se tiče znanja, koje mi moramo prenesemo ka kompanijama. Dakle, vi danas kada kucate konsultante za digitalnu transformaciju, odnosno ranije kada ste kucali, niste mogli da nađete ljude iz ove oblasti. Mi sada već u svojoj bazi imamo 68 konsultanata koji nisu samo sertifikovani kao neka reč, nego su prošli ozbiljnu selekciju, treninge i na kraju sertifikovani po ISO 17024 standardu, i oni su ti koji rade consulting sa kompanijama kada su u pitanju poslovni procesi i modeli, e-commerce, social media, IT bezbednost i GDPR, i naravno na kraju smo od ove godine uveli i konsultante za, odnosno obučili, sertifikovali konsultante za veštačku inteligenciju.
To je što se tiče, dakle, znanja koje prenosimo ka kompanijama, dakle, sa ljudima koji su usko specijalizovani za ovu oblast i koji u direktnom radu sa kompanijama, dakle, prenese sve te neke metode i tehnike koje su naučili kroz Sun Consulting, kako da firmu digitalno transformišu. Dakle, imamo neki, ovo su neki naši programa koje smo radili, osnovni program i prvi sa koje smo počeli, dakle, gde dajemo kompanijama subvencije do 6.000 eura, što to znači, dakle, da kompanija sama mora da investira 6.000 eura da bi dobila 6.000 eura nazad, ali, naravno, ne da investira u ono što ona želi, već da to, dakle, da li tu njihovu investiciju mora da prođe kroz rad sa našim konsultantima da bi oni dali verifikaciju celoj toj priči. Imali smo programe za Speed 1, imali smo programe Speed 1 i Speed 2 za vreme korone, dakle, gde smo sa kompanijama radili kako da im približimo, da im olakšamo poslovanje tokom korone kada je bio lockdown, kako da koriste neke alate koji su online ispred nas, samo ih niko ne koristi za komunikaciju sa klijentama, kolaboraciju i tako dalje. I naravno, poslednji naš produkt koji smo napravili skoro i koji puštamo negde nove godine, ta digitalna akademija, dakle sad svi ti inputi koji nam stižu kroz rad sa kompanijama, pravimo neki levak i gledamo svaku industriju gde šta boli i način na kojem mi rešavamo te probleme su u stvari pretočene u ovu digitalnu akademiju koju svaka kompanija može da poseti. Dakle, onaj osnovni program o kome sam pričao, dakle, ovdje ću probati da završim, pošto nemam puno vremena, ali najbitniji program, dakle, kompanija se prijavi preko online upitnika, preko našeg sajta cdt.org.rs, ostaje nam nekih, odnosno ima 27 pitanja koje su podeljene tačno po digitalnim oblastima gde naši konsultanti, mi vidimo na kom je nivou jedna kompanija kada je u pitanju digitalna transformacija, nakon obrade tih podataka koji sada obrađuju automatski u pozadini, pristupa se spajanju konsultanta, ta ekspertska analiza, gde se definiše, dakle, šta je to što kompanija treba da promeni. Definišu se neki ciljevi u narednom periodu koji treba da se dostignu, ko će to da radi, kako će da se radi i tako dalje, i prelazi se u moment strategije da sad sve to da je definisano šta se menja, sad pravimo jedan dokument kako se to menja, nakon tog dokumenta idemo u fazu implementacije, dakle sve ovo što je definisano ranije, što kompanije uglavnom, što sam rekao na početku, i ne znaju šta treba da urade, kroz rad sa konsultantom sada znaju šta treba da implementiraju i na kraju konsultant radi verifikaciju cele priče gde potvrđuje da sve ono što je dogovoreno kroz Sun Consulting, ovo je na kraju zaista tako i implementirano. Nakon godinu dana se vraćamo u kompaniju i radimo merenje efekata cele priče, dakle, da li to što je kompanija implementirala, dalo neke, odnosno ispunilo ciljeve definisane kroz consulting, da će ta tehnologija koja je implementirana zaista, na primjer, uvećati proizvodnju za 20% ili manje troškove poslovanja itd. Ovo su neke stvari koje sve vreme, pošto svake godine izbacujemo novu generaciju konsultanata, moramo i da radimo na update-u njihovog znanja, tako da imamo bazu znanja namenjena samo njima, gde oni non stop mogu da prate nove trendove iz oblasti iz kojih rade consulting. I ono na što smo posebno ponosni, ovo je sada pri kraju, to je ta, dakle, Business Intelligence platforma CDT-a koja sve podatke koje dobijemo s jedne strane kroz upitnik koje firme ostavljaju kada se prijavljaju za program, do rada sa konsultantima, sve je u digitalnom formatu, dakle, definisano tačno po nivoima i poljima koje su nama potrebni i za samu kompaniju i za nas, tako da sve te podatke na kraju obrađujemo i znamo na osnovu njih da donosimo odluke za kasnije koje su, dakle, korisne kako nama, tako i kompanijama. To bi bilo to ukratko, da, moram da kažem da pre poslednji put kad smo se videli pre, koliko ima, 2-3 godine, imali smo oko 200 firmi sa kojima smo nešto radili, sada je ta cifra prešla preko 2000, tako da i te kako se podigla, ono što smo rekli na početku, svest o potrebi za ovom temom, u suprotnom, teško da će da će kompanije moći uopšte da opstanu na tržištu, kamoli da se dalje razvijaju. To je 68 konsultanata, ovo je sad sve po fazama broja kompanije i tako dalje, ali što mi je najbitnije, pokrili smo, dakle, sve industrije, svih 20 industrija koje su zvanične u Srbiji i sve veličine kompanija kao i... Našalost neće. Dakle, različite veličine kompanije od 5 do 10, od 9 do 10 do 50 i od 50 do 250, dakle, potrudili smo se pokrijemo ravnomerno
sve kompanije sa kojima smo radili. Program je otvoren još 20-ak dana, ovaj osnovni program, koje, dakle, kažem, subvencije do 6.000 eura. Paralelno radimo i program za uvođenje rešenja iz veštačke inteligencije, on je do 12.000 eura, tako da, ukoliko ima neko raspoložen, tu sam za dalje informacije i to je to. Hvala vam puno. Hvala, Filipe.